Mišelinova zvezdica je najveće priznanje u svetu kulinarstva. Nešto recimo kao Oskar u filmskoj umetnosti. I prvi put u istoriji beogradski restorani našli su se u tom čuvenom Mišelinovom vodiču. Sve ukupno 14 restorana dobilo je preporuku, a jedan i oznaku VIP gurma. Od inspektora sve to Mišelinovog vodiča. E kako se dospeva na tu čuvenu listu? Koje kriterijume treba da ispunite? Šta se ocenjuje? Ko ocenjuje? Šta za prestonicu, za turizam, za ugostitelje znači što su se našli na Mišelinovoj listi? U gostima ovoga jutra su upravo oni koji su imali tu privilegiju i znanje i kvalitet da budu deo ove liste. Jedan je šef restorana Magellan i New Balkan Cuisin je drugi. Tu su Aleksandar Ilić i Vanja Puškar. Oni su gosti Uranka. E pa, dobar dan, dobro jutro, dobrodošli i sve čestitke. Da vam kažem, toliko je lepo da znamo da smo nekako deo sveta sad i po kuhinji. Da više nismo samo, da se ne priča o Srbiji samo kao imamo ćevape, pečenje i one kazane velike da se kuva naša srpska hrana, nego smo sada ipak deo sveta i sa nečim što je vrlo sofisticirano, prefinjeno i prestižno. Kako se dolazi? Uopšte, hoću prvo da mi objasnite, jeste znali da vam dolaze inspektori? Oni dolaze obično anonimni u restorane da jedu, piju. Pa ovako, naravno, nismo znali, šuška se. E se šuškalo po gradu, da. Da se to priprema. Već dve godine unazad malo je bilo odlagano zbog cele situacije i pandemije koronavirusa. Prvi potez tu u principu pravi država i aplicira za kompletno područje da želi da se uvrsti. A nakon toga, naravno, inspektori dolaze anonimno, posećuju restorane. Koje restorane? One koje im je neko od naših ovde preporučio? Je li to tako funkcioniš? Tako je. Preporuča određeni broj restorana. U prvom momentu je to samo Beograd i beogradsko tržište. Oni anonimno posećuju restorane. Mislim da se u tri navrata vraćaju u isti restoran. Naravno, ne možete jednim dolaskom da... Je li bilo stranaca u Magellanu? Jeste. Pa mi inače imamo dosta stranaca. Naravno, taj broj je smanjen zbog same pandemije. Mislim da ne mora da znači da su to i stranci, mogu da to budu i naši ljudi, ali mi to ne znam, naravno. Dobro, kod vas isto ima stranaca, jel? Da, pa mislim, mi generalno konceptualno u većem delu funkcionišemo sa ljudima, jako smo atraktivni za strance, pogotovo konkretno IVA, restoran koji je danas tema. Da, i kada se kaže taj VIP gurman, šta to znači, šta to predstavlja? U suštini 97. je Mišelin ubacio te, da kažem, neke dopune, rubrike kada su u pitanju, da kažem, samo ocenjivanje u početku je funkcionisalo samo kroz preporuku i zvezdice. Ovo se odnosi na neki način na najjednostavnije rečeno, najbolji odnos cene i kvalitete. Da kažem, dobiješ prefinjenu hranu i dobar servis za jednu jako pristojnu cenu i onda na neki način upravo on simbolizuje tu neku sferu restorana i postoje jako popularan iz prostog razloga zato što obuhvata grupu restorana koji su mnogo casualni i nekako objašnjava da može lepo da se jede i prefinjeno u dosta opuštenoj atmosferi, da nije sve ukućeno i nekako pozicionirano u ono čemu mi na neki način težimo u fine diningu. Jeste, i to se zna. Ako neko dobije jednu Mišelin zvezdicu, dve ili tri, to su restorani koji su vrhunski, gde nije više svratio si da jedeš, nego vrlo namenski ideš. Doživlje. Ko u pozorište. Bukvalno ciljano. E, ali šta znači preporuka? Vi ćete u stvari biti Mišelin guided, koliko ja razumem. Je li tako? Uvršteni smo u njihov vodič. To je prvi korak u prvoj godini gde je 14 restorana izabrano. Naravno, svi se nadamo da će u narednoj godini tu već i neki od restorana dobiti tu čuvenu zvezdicu. Da, a šta to znači? Dakle, vi ćete sada moći da istaknete onaj Michelin guided, jel? Tako je. I prosto bit ćemo vidljivi u celom svetu. Turisti, kada dolaze u neki grad, uglavnom se, kada žele da posete neki restoran, odu na taj vodič i pogledaju koje su preporuke vodiča, jer je on dosta prepoznatljiv i dosta popularan u celom svetu. Jeste, se plaća neka participacija što ste tu? Ne, restorani ne plaćaju.
nemaju nikakvu... Sam vodič je osmišljen davno još, čuveni proizvodjači Michelin guma su to osmislili, da bi ljude motivisali još više da putuju, još više da troše svoje gume. Naravno, to je otišlo totalno u drugom smeru i postoje jako, jako popularno. Danas više s gumama nema veze. Nema veze nikako. Sam naziv samo nas asocira na gume. E, ali direktor Michelinovog vodiča je u obrazloženju rekao sledeće. Protekle dve godine bile su teške za ugostiteljstvo i za turizam, a ovaj prvi izbor za Beograd je takođe važan korak ka jačanju lokalne ugostiteljske delatnosti. Potencijal je ovde stvaran sa poletnim, mladim, talentovanim profesionalcima spremnim da zablistaju i istaknu lokalnu kulturu. U Beogradu osjećamo veoma dinamičnu atmosferu kao i upečatljiva autentičnost čak i u kulinarskim iskustvima. Kako razmišljate, evo Aleksandre, vi, jel želite da našu kuhinju na neki fini način upakujete u neku stranu oblandu ili imate potpuno želju da zadržite ono autentično, srpsko? Pa i tekako mi imamo šta da ponudimo. Imamo jako dobre autentične namirnice, imamo jako dobre male proizvođače koji stvarno prave odlične proizvode i prosto to imate da probate samo ovde. I nigde više. To je u principu suština. Kada odete negde, vi vidite i, ne znam, lep predeo, lepo more i tako dalje, lepo planinu, ali uvijek vam u sećanju ostaje i utrtano negde u mozgu šta ste tamo pojeli i šta ste probali. Jeste, ali da li to znači da ste vi onda kao šef kuhinje odgovorni za nabavku? Tako je, kompletno. Jeste, ja. Za biranje sirovina, biranje namirnica. I želeo bi samo da napomenem, mislim da nije u redu to što se tu potenciraju stalno šefovi kuhinje. Jesu oni zaslužni. Ali iza celog tog procesa i celog tog uspeha stoji jedan tim. Šef kuhinje ne bi mogao sam to da postigne. On, ok, jeste okidač i neko ko je možda kreirao jelo i ima neku ideju, ali sve to treba sprovesti u delo i tu je zaslužen kompletan tim restorana samog, naravno, i konobar. Vi možete da pripremite šta god, ako to onaj koji odno nije dobro predstavio, vaš ceo trud pada u vodu. Jeste. I da li je ovo sada za restorane preporuka ili za šefove kuhinja? Ovo je za restorane. Ovo je baš samo za restorane. Tako je, ovo je samo za restorane i kompletan vodič daje preporuku za restorane. I restorani dobijaju zvezdice. Naravno, to se uvek vezuje za šefa kuhinje, jer on je prosto nosioc restorana. Jel će morati restoran, recimo, koji sad ima Michelinove preporuku, da prijavi da mu se promenio kuvar? Ne. Ako se promenite, recimo. Ne mora, ne mora. Vi možete da... To prosto dobija restoran i kompletan restoran dobija tu oznaku. Bez obzira ko je šef kuhinje. Naravno, to se vezuje za šefa kuhinje uglavnom, zato što je to zahvaljujući toj hrani koja je poslužena u tom restoranu. Sveobuhvatni utisak, naravno, je bitan, ali generalno najbitnije je to što ste vi poslužili, da je to autentično i da je to zaista... Dobro. Evo, isto pitanje je i za vas. Kako vi razmišljate kada je hrana o pitanju? Pa suštinski, naš sam koncept New Balkan Cuisine nas opredeljuje na neki način. Mi radimo neki redizajn balkanske gastronomije. Kad kažem redizajn, to ne znači direktno odstupanje od tradicije, jer mi ne polazimo od toga da mi tradicionalno serviramo lupam 400-500 grama meso po porciji, već mislim da je tradicija meso koje se koristi, odnosno sirovina. Tako da suštinski nama namirnice daju tu dozu mikroautentičnosti. Mi kroz metodologiju spremanja i serviranja na neki način imamo uniformisano sve globalno, jer svi uređaji i sve metode se na neki način danas primenjuju bukvalno u svim zemljama. Tako da nama stvarno namirnica je polje gde možemo da dobijemo tu mikroautentičnost i mislim da to od izuzetnog značaja da radimo permanentno na unapređenju i na prilagođavanju same gastronomije jednog podneblja, samoj dinamici, razvoju civilizacije, društva. I ono što kažu neka istraživanja, i tako piše barem u medijima, da onog momenta kada, recimo, na globalnom nivou, svetskom nivou, neki restoran dobije Michelinovu zvezdicu, da mu skače promet odmah za 40%. I to ne nužno zato što je samo podigao cene, ne mora da znači, nego prosto to te mere je ta vidljivost posle kroz njihove preporuke i vodiče. Kada ćete vi biti napisani, vaše ime, odnosno ime vašeg restorana, kada se stavlja u taj Michelinov vodič? To je za sledeću godinu. Pa ja mislim da generalno da je to od danas zvanično. Sad ne znam da li će biti printano izdanje samog vodiča. A na sajtu će sigurno biti. Da, na sajtu mislim da je sad. Već postoji. Da, da, da.
Da. I ovaj početni izbor, sad da budemo pošteni, dakle, obuhvata 14 restorana koji su izabrani za vodič, uključuje dakle sve od restorana u tržnom centru do jednog u nekadašnjoj carinarnici i raspon kuhinja je podjednako takođe raznolik od klasične i autentične u koju oni ubrajaju Salon 1905, Gušti Mora i Jam, do moderne i kreativne Enso, Homa, Magellan, The Square, Legat 1903, do srpske, znači onda kažu od srpske do japanske, imate tu Ebisu ili mediteranske, Komunale, Kafe, Akućina, restoran Dvorište i Langust, je li tako? Nisam ništa, ja mislim. Ja mislim da nisam. Da, to je to. E, i sve u svemu, mislim, ovo je stvarno onako na ponos svima nama i znak da postajemo deo sveta na sve teme. I samo ću da našim gledalcima za kraj, ja kažem, apropo ove priče, kako se dobijaju te zvezdice. Prva zvezdica je inače dodeljena 1923. godine, a na primjer od 5500 restorana koji su 2011. konkurisali, samo je 74 restorana na svetskom nivou dobilo jednu zvezdicu, 17 dve, a 5 restorana tri zvezdice, jer su konkursi svake godine. Za recimo obrok u restoranu sa tri zvezdice, Bredičak kaže neko putovati i daleko, jer ti restorani predstavljaju sam vrh ugostiteljstva. Hrana je prava umetnost, ali su i cene poprilično visoke u tim restoranima. Je li vam cilj da dobijete zvezdice? Je li bi vam to bila želja? Tako je, naravno. Pa mislim da generalno ta zvezdica znači nekakva potvrda dosadašnjeg rada i truda. Nije nužno jedini pokretački element, ali definitivno jeste sjajna potvrda celokupnog puta i kao što je Aleksandar već napomenuo, za celokupan tim koji svaki dan 365 dana u godini radi na realizaciji tog proizvoda. Ali kažu, nije zvezdica samo hrana, tu je i servis i usluga i mesto. Kompletan tim, tako je. Sve, tu je već tim od najvećeg značaja. Ovo što je rekao kolega, to će biti samo još jedna potvrda. Mi smo naravno živeli i radili i pre toga. Najbolja preporuka su naši zadovoljni gosti koji se vraćaju u naš restoran i to je nešto što je bitnije od bilo kakve zvezdice i od bilo kakve preporuke. Ovo možemo da kažemo da je samo jedna potvrda i da će prosto značiti još više stranih turista u gradu i još više, naravno, bolje platežno moćnih gostiju.